zadatak da se sačuva kulturna baština, jedan permanentan zadatak za sve nas. Sa druge strane, u vremenima kada to uopšte nije popularno raditi, je to veoma težak zadatak i ja se zato zahvaljujem i ambasadama koji učestvuju u pomoći, kao što vidite tu i ambasada Australije, Indije i Amerike, a naravno pre svega ženama koji se trude da očuvaju ovaj zanat i mi pokušavamo da to bude još malo i ekonomski isplativo. Zbog toga podržavamo ovu tkačku koloniju. Meni je onako velika radost da smo mi u srcu Stare planine u jednom predivnom ambijentu, u jednom objektu koji smo takođe iz projekata Evropske unije renovirali i napravili na, čini mi se, biser Stare planine. Ovde ćemo u toku ove godine završiti spoljno uređenje terena, sa nekih 100.000 eura smo dobili nastavak projekata od EU fondova i to su pravi načini, dakle da obezbedimo infrastrukturu, da obezbedimo objekte i da podržavamo udruženja koje se bave održanjem starih zanata, da iza toga stoji grad i država, to je jedini put da Srbija očuva ono što ima, a to se zove tradicija, tradicija koja u modernom vremenu može da bude i ekonomski isplativa, ali tradicija koja sigurno privlači ljude, turiste sa strane da dođu u Srbiju. Mi pokušavamo da ohrabrimo žene da se bave preduzetništvom, da se bave i politikom, da se uključuju u društvena dešavanja. Imamo naravno novac za planove i za programe rodne ravnopravnosti i za osnaživanje žena u ekonomskom smislu i mislim da je više do njihove inicijative nego do naše neke pomoći, jer mi razumemo problematiku i spremni smo da podržimo sva pitanja žena. Još jedan detalj, u ulaganju generacije, ovdje su deca crtala ćilima. Naravno, dakle da bi neko poštovao tradiciju, mora da se od početka tako vaspita, kao to je sličan zadatak i sa očuvanjem životne sredine i prirode i meni je veliko zadovoljstvo da su deca uzela veliko učešće u ovom, ne bih rekao takmičenju, nego poslu edukacije da treba da čuvamo i životnu sredinu i da boravimo u prirodi, ali da znamo šta su naši stari radili kroz očuvanje tradicije.